I tako da je to bilo sve, eto, hvala Allahu, ali opet se sve izdržalo, to je bilo sve i milina. Uvijek se jedna kava pila, uvijek se družilo, zajmali se ti žetovci, sjećam se. Isto tako nejačka curca sam bila, ne mogu žeti nejačka, pravim uže za žetovce. Bacamo uže, došli smo sa travije u 2 sata noći iz Sponjevića. I tad smo mi, kava se pije sve zajedno, strine, mi pijemo sve zajedno i sehuri se i idemo žeti prema mjesečini, ženjemo dok ne ugrije. Ja bacam uže za njima, a one ženju. Kada ugrije, klanja se podne i liži se spavati. Sve zajedno se radilo, milina bila, milina. Dođe smo mi u Donju Koprivnu. Hvala dragom Allahu, pa lijepo od vas kad ste nas posjetili. Tako, drago nam je tako da se zna i za nas ovdje u Krajini kako, šta mi rodimo, kako mi... Ima materijala, zaista ste vrijedni, to moram da vas pohvalim ovako javno. I čini mi se jedno mjesec dana bi imali posla da sve to obiđemo i snimimo. Bi stvarno ovdje narod i vrijedni, aktivni smo svi. Ja sam kao zamjenik jednog lijepog i novog udruženja Sehara Donja Koprivna. Uz oto sve bavim se sa ovima ručnima radovima, izlazim na vecazinske sajmove sa slatkom i slanom hranom. Iz toga sam sve, hvala dragom Allahu, zaradila, pa sam otišla i na umru prošle godine u 11. mjesecu. I ovom prilikom želim da poselam im svu tu svoju grupu koji su sa mnom išli, bilo ih je dosta iz Zenice, pa se ne moramo baš ni vidjeti. Tako, eto kako smo išli, sad mi još više želje vuče da odim na hađ, ali ako da Allah na faku, otiće se. Pa si to, ako Bog da ostvari. Ako Bog da, Bože, svakom pa i meni, tako. Da. I lijepo je, eto tako, družica malo i zamjenik sam toga jednog novog udruženja. I borimo se malo ovako, izlazim malo među društvo i tako to. Mm-hmm. Član sam tako toga. Uglavnom svega. Uglavnom ovdje su udata, tako? Ovdje sam udana u Donjoj Koprivni, a iz Ponjevića sam rodom. Mm-hmm. Tako, od svog komšije, to mi je komšija Hasan Keranović. I zajedno smo tu radili, obilazili. Sarađujete, on bojom sarađujemo, kuću. Sarađujemo, da. Stvar je povezane, usko je povezano. Da, jeste, on pomaže meni, ja njemu, uskočimo ovako i tako to. Radi se tako to sve. Ja. Koje godine si došla ovdje? 84. Znači, 40 godina. Samo sam uzela 17. godinu kad sam došla ovdje u Koprivnu. Bio mi otac strog. I ne da ni ukolo ići, ne da nikuda. Rekao, vala ću se udeti. Ne da mi nikuda, udeću se. Kazniću ga. Kaznila sam ja sebe. Onda sam ja... Kad sam došla, pokajala se, vidjela sam ja da ja moram, da sam ja došla u bijedu, u ništa. Da ja moram iz ništa krenuti, od kaške. Pa eto, s vremenom, hvala dragom Allahu, posle je naišlo, pa meni život bio je lijep. I istekla sam 2 djece, ponosni sam na njike. Dragi Allah je uputio na pravi put. Pa evo, istekla sam u kuću, sad mi je baš mi je lijep život, samo od Boga zdravlje. I a bila si skeptična. A bila sam Bogom, namah sam, a onda došla. Sam se kazala, izdržat ćeš Hasibe, izdržat ćeš, i baš sam izdržala.
Bilo je baš padova i toga svega, ali što se tiče muževe strane nisam imala nikakvih problema. Što se tiče njega nisam se nikad pokajala. Ali malo je bilo trzavica sa strane. Ali se to sve prevazišlo, hvala dragome, Allahu. Sad smo baš sretni, imamo lijep život, a tu i on je došao u penziju i sad baš uživamo. Otišao je, baš mi je žao što nije prisutan tu, otišao je na podne. Sve u svemu, evo imam mater, pazim na nju, imam to udruženje, radim te radove, izlazim na sajmove. Ne znam ni kako, Allah da, tako to da ja to sve Da tu sve stignem, možeš stići, stignem, što da. kažu. Da, održavam kuću, bašću, sin i snaha su gore u Sloveniji. Imam čerku udanu, imam tako četvero unčadi, prekrasni. Mašala. Rano se udala, rano sve doživle, ja imam unuku udanu. A koliko djeca Od sad imaju 30, godinu? od 36 godina ja sam bila punca. Od 37 na ona. I možete zamisliti kako sam ja to sve na vrijeme falala, obavla. Evo Tako da te to ovako svoje. pitam iz prve ruke, kakav je osjećaj dobiti titulu nane u tim godinama? Pa malo je bilo mi, kad mi kaže ono, tad su me zvali majka. Tad mi je bilo malo ono, ali navikneš se, tako je to radost te, tog djeteta, taj miris i to sve. Tako da to nije bilo nikakvih problema. Pa uskoro ću ja biti i pranana, ja imam unuku udanu već godinu dana i to je Mašala. za očekivati da ću ja biti i pranana. Evo sad mi je 55 godina i tako. U njej će biti ta bijela pčela od mene tako ako dobije moje Mašala, amine za mašala. majku. I tako. Glavno sve u svemu, danas ne želim što sam na početku života prepetla da se skućim i tako to sve. Hvala Allahu na svemu, na svemu. Eto, malo je bilo ti Da. zdravstvenih problema, ali sad sve, Bogu hvala, u Mašala. redu. Eto. A znači kad si došla nije baš bilo onako, Pa nije, to je bila ipak mala, su treba to bili sve i... siromasi i tako, trebalo je krenuti iz ništa. Ajmo reći iz ništa, tako. Da, hoću da kažem, evo, ljubav sve to nekako A jest, jeste, prevaziđe savlada i to sve prevaziđe. savlada i tako to, baš što se tiče prevazišli smo to sve, nisam nikakvi imala problema. Eto, toliko godina sam u braku da nismo nikad jedno drugo da smo mi nešto da dođe do nekih trzavica. Bidi ona nekad malo sa nešto ono, ali ako vidim da nešto on nije raspoložen, ja za svoje to ako i one, ali sad ove mlade, ona nekako to, odmah se burno reaguju. Drugačije one Da, reaguju na to, ajmo odmah reći. ona reaguje, moraš malo nekad pustiti kraju i ono, pa lijepo, lijepo svakim. Kako kažu, voli, bit ćeš voljen. Ako sila, Mora biti normalno, da, obostrana. oba strana mora biti. A kad si E tako. spomenula oca, roditelje, odnosno, bili Da, su malo strogi, je li tako? jeste bila, on je bio strog, Allah rahmetelje, ali je bio pravičan i za pomoći i sve, evo zna komšija, taj moj Hasan, stvarno je bio, ali je i moru. Baš u naše vrijeme tad bilo, znaš isto mi u komšiluku je toga bilo. I nas je pet bilo sestara, onda nije bio strog, toga bi bilo svašta. Ja tek poslije, tek sam onda shvatila da je to Kad je bilo. malo vremena Da, kad je prošlo. malo vremena, da je on morao biti strog, da on nas izvede na pravi put i da mi budemo poštene, da mi budemo poštene, da on more dignuti glavu pa krenuti kud on hoće i tako to sve. Radi toga je on to morao tako. I to halal mu bilo sve, ono, baš što je bio takav. Kakav vam je bio život dok ste bili djeca, ajmo reći tako i... Pa ja sam bila najstarija u oca, mati je bila već obula, bila na ruke i na kičmu i to sve. Ja sam bila uvijek stožer toga svega. Faktički najveće breme si Da, nosila. najveće breme. On je radio u Sloveniji, a ja sam kao curca zajmala se, mati obula, ne može ja, zajmala strine za kopanje. Ove Ostričevića žene, tako njike to bom pustilo. Ne mogu kopati, nejačka za kopati, ja njima kuham hranu u kući, a zajmam kopače, zajmam žetaoce i tako to bilo. Pa ponesem onaj uzo na njivu, ne mogu ja njega ni nositi kako je meni to teret, a ja mala.
Ja malo šta sam bila 4 razreda škole. Tako da i ono i vrućo mi na glavi, pa na glavu, pa svakako sam tako. Pa sjećam se jedne scene, ja to uđu zlemu sa što pravim i uvijek je volim i praviti baš radi toga. Sve stavla, ali tuđu zlemu ne znam kako be, a izlijem je u onu kanticu, onu sa držkom, da ja to, da mi se ne pljuska, ima ići sad od naših kuća do njiva polijepo, da ja donesem taj uzo na glavi i da ja donesem tako to njima. Boga. I tako da je to bilo sve, eto, hvala Allahu, ali opet se sve izdržalo, to je bilo sve i milina. Uvijek se jedna kahva pila, uvijek se družilo, zajmali se ti žetovci, sjećam se. Isto tako nejačka curca sam bila, ne mogu žeti nejačka, pravim uže za žetovce. Bacamo uže, došli smo sa travije u 2 sata noći iz Sponjevića. I tad smo mi, kahva se pije sve zajedno, strine, mi pijemo sve zajedno i sehuri se i idemo žeti prema mjesečini, ženjemo dok ne ugrije. Ja bacam uže za njima, a one ženju. Kada ugrije, klanja se podne i liže se spavati. Sve zajedno se radilo, milina bila, milina. Boga mi, e tako je to Ja bila sloga spontano i tad u mome okolnosti selu. kakve su bile i Pa sve se jeste. nekako ono, nije ništa čovjeku bilo teško, ajmo Ništa. reći. Ma ništa Ela nije. neki postojao. Jeste, bio taj bereket u insanu. Bereket bio u insanu, to se sve dalo, mililo se, kažem ti, nije. Džamija je podalako bila u Ponjevićima, ali mi priko dole, ona stazica, pričica, ona je, mi sletimo, to se čistile džamije, mi cure. Ništa nije bilo teško, sve se plaća što se džamija čiste. O, stvarno ne znam, ova omladina, to se sve zauklo u kuće sa te telefonima. Koja je to nagrada samo kad nešto uradiš u džami, kad nešto predoneseš. Tako, nemam ja ništa i telefoni su i dobri i ono za Dobro, sve, da, ali... neka, ali ne trebamo zloupotrebljavati. Da, da. Zatvorili smo se, bolje Zatvorili rečeno. smo se, ne ide niko nikome. Aj, lakše mi je pozvati, vidimo se na kameru i niko nikome, niko nikome. Tako, a bit ćemo odgovorni. Žao će nam biti ovako kao i ova moja mati kad ne mognemo nikuda svojom nogom. Onda će nam biti žao, tako. Ali šta ćeš tako, kako je tako, nam je ti telefoni, to nam je sve tako to donijelo i, Bože moj, ne možeš ništa drugčije nego tako kako jesi. Da. Evo što se tiče ti ručnih radova, malo sam ja, pomenula si ih na početku. Kad si počela to da radiš s tim? Ah, ja sam ovo počela. Vjerujem da si bila još kao mlađa, da si imala nekakav, dajmo reći, dar, je li bilo toga? Da, jeste. Od djetinjstva ja sam to počela raditi, jer nema šta nisam radila. I džempere, i vezla, i ovo. Ali ovo mi nekako najdraži. Ove su mi sad kere, ono što kažu, ovo mi je nešto najdraži. To sam radila od djetinjstva. Evo, od ovoga sam, od otikira i od ovoga. Ja sam njike zimus uradila 86 komada. Ja to prodam na ovima sajmovima, kažem ti, izo ti svoji ručni radova i ozo i džuzlema, buranija, izađem na taj sajem. Ja sam izo ti radova ošla na umru, hvala dragom Allahu, počastio me sa tim. I dalje ja to radim, pa njekuju miloštu poklonim i tako to sve. Glavnom, u slobodno vrijeme ja sa tim bavim. A imam i mater i nju moram pa da pazim. Žena 83. godina Mašala. i tako da glavnom koristim svaku minutu da sam ja od neke koristio, da nisam baš ono, ja sam mogla zimus i da prošetam i da ležim, da ospavam i svašta nešto, ali ja sam ovo korisno odradila i nike 86 komada kad ti izračunaš koliko to dođe, lijepi to dođe para. A ima kupaca, jel da ima? Ima, ima. Ima dosta ovih stranaca dođu pa kupe majkama, nanama i tako za uspomenu da ima i to je baš traženo. Da. Prije Tako. su stare majke, ajmo reći nane, mislim, ovo je bilo aktuelno u tom vremenu. Jeste, Ja gledam, jeste. evo i sad je. Pa Mislim, ko radi to? jesi, sada je to neko voli podviti u kući i tako to sve, to je lagano za ljeta, To njima nije pamuk, ukras. da, ukras, to je ukras žene, to je naše muslimansko. Ili lijepo je da
da ko ima želju da se pokrije, svaki ima svoje, on podviješte i to je ratljeti, nije vruću i tako to. Da. Tako da, uglavnom ti, ali tako, evo, kupiš gotovo ovu, jel? Pa kupim ja gotovo i samo ove, imam onda tu samo ukrasim i tako to sve. Kupim i ove, moram kupiti svile, moram kupiti ove ukrase i to onda nižim i to radim. Neko traži ukrasima, neko traži bez ukrasa. Bez ukrasa su 10 maraka, sa ukrasima su 12, isto sa više ukrasa su 15. Sve što više ukrasa, da, normalno više i posla. Ako više posla, onda više i para, ali mogu vam reći da se isplati. Jednostavno ne isplati se sjeti kad dan gubiš. A ostalo sve se isplati. Sve se isplati. Tako da ono je da imaš posla nekog. Ali meni to neka i rezeno da ja se baš i opustim uz ovo. I tako da to baš ide. Reci mi, treba li živaca mnogo za to? Ne treba. Ja sam tako opuštena uz ovo i baš mi lijep uz ovo. Što se tiče ovoga, slatko je u pitanju, je li tako da, ovo? Da. I to ujedno ide, i to si pomenula da radiš i to uz ovo. Jeste, radim ovo, imam te svoje kupce redovne koji kupuju tako ovaj prazna pita, uh-huh. u kojoj nema ništa. Ona ima više naziva. Ona ima, neko kaže lučnica, neko kaže buranija, neko kolačići, kod moji u mome rodnom kraju kažu kolačići. Uh-huh. Ona je prazna. I to se ugrije i zalije se i neko voli sirom, neko jogurtom se zalije i tako. Ali je lijepo. Ko hoće lijepo zapojesti i na brzinu je napraviti. Uh-huh. A ovo je ta, nekada napravimo, ovo sam samo stavila da vidimo. Te ružice zamotam sa orasima, a nekada je ovako, zavisi do kupaca šta traže. I to tako. Samo zaliti i to je to. To samo se podgrije i napravi se agda, zalije se i to je isto na brzinu. To su naši ti stari običaji, ja ne dam da to pane u zaborav. Svaka čast. Tako, eto, držim se toga i ove isto tako, kere, i ovo, to je ta naša tradicija. I zato se mi u ovome udruženju, draga mi je ta tradicija. I ti naši običaji i to da to lijepo da ostane i da naslijedi ta naša djeca i da se to ne zaboravi. Da ostane, da je aktuelno, moramo reći tako. Da se ne zaboravi jer baš ima i djece koje vole tako to sve i dosadašnje i ranu i ove zaviti i podviti i tako to sve. Kupci te pronađu, vjerujem, preko društvenih mreža, je li tako? Ili? Kupci mene pronađu i preko mreža i preko toga sajma. Uh-huh. Toga sajma. Ja sam za 3 dana na sajmu, Cazinska zima je bila u Cazinu, ja sam 38 komada njike za 3 dana prodala. Hvala dragom Allahu na faki što daje, ali to je stvarno bilo za neočekivati. Bili oni praznici, došli stranci, svak uzme neki poklon nama i majkama i tako to sve. Tako da sam i 38 komada, Boga mi, prodala na tom sajmu. Onda sam se potrudila opet iza drugog sajma. Imali smo taj Ramazanski bazar u kulturnom centru. I izađem jednostavno malo, volim se družiti, volim putovati sa tim udruženjima. Jednostavno volim. Upoznaš i da, ljudi, i nova prijateljstva i tako i to sve. Jeste, mm-hmm. jeste. Ma ja bi izašla na taj sajm kad ništa prodala ne bi, ja volim tako te to društvo svoje već što izlazimo, znaš. Tako da se mi družimo ujedno i tako to sve bude. Recim, je li teško pronaći da kažem repromaterijal za... Jeste, to mi snaha nabavi iz Slovenije, Bog joj dao, ona mene nabavi, samo da ja imam šta raditi. I tako da nisu ruke slobodne. Da nisu ruke slobodne. Što se tiče ovih ukrasa i ovoga, ona to nabavi gore, jer nemam noći. Ove najviše mi se traže, ove sa biserima i sa ovima ukrasima, bijeli. Tako. I ona mene nabavi tako tu i ja radim. A prelijepo je, zaista. Ja mogu reći hedija sa obrazom. jeste, baš hvala, hedija sa obrazom. Baš tako. A ja volim i to i da poklonim nekome. I ovako ponesem u Miloštu, svak voli to i dobiti, ima ta Milošta lijepa i tako to.
Prelijepa je zaista. I vidim da ima raznih i boja, i mogu reći i dezena, mogu reći tako. Da, pa svak, neko voli ono, neko one zavisi pa uskladi prema katu dimija i tako da ovaj ima tu da svakakvi razni. Vidim, Dana je lijepo uparila. Ja Nanu sredim, ja Njuke sredim, ona je meni džennet moj ako Bog da. Da, malo prije smo pominjali roditelje. Vidim, da. Pogledala je. Nadam se da nam neće zamjeri što smo malo pričali o djetinjstvu. Neće, ona voli. Jel da je voliš? Voli. Hoš ispričati nam kako te babu povuku sa bunara. S kim si išla na bunar? Odavno. Ja ću tebe napomenuti da se ti sjetiš. S kim si išla na bunar? Sestru. I šta je bilo dalje? A, to je bilo, mi smo išli i oni došli predame. I povuku te? Pa. Aha. A što nisi utekla? A mogla sam ja i uteći, ali eto, tako to bilo. Zašto nisi utekla? Pa, nisam. Nije, jednostavno zašto? Nije utekla i to je to. Da. Zašto? Zato što je? Bio lip. Ona mala neke zaboravi. A, moraš joj napomenuti. A, napomenem ja nju, da. A, znači, bio je lijep. Bio je lijep, u nas je, dobro, metli, bio lijep. A eto, ona je mogla uteći, ali nije. A baba je preselio kad, koje godine? Preselio 2012. A, možemo reći skoro. Da. Da, on je preselio 2012. I ona, kako je on preselio, ona se onda razbolila. Imala te moždane udare, nije mogla ni hoditi. I tako da smo minjuke pokupili sebi, sestre. Najbolje. Bliže nam je i najsigurnije nam je, tako da smo minjuke, eto, opet Allah, doktori, pa i mi, digli smo na noge. I ovaj, ona nekad bude malo lošija, ali se opet izvuče, 83. godina, mašala. Majka za mašala. Jer nakon ti moždanih udara, eto, oporavila je se lijepo, može hodati, o tako? Može hodati, samo zašto zaboravi i moram je opomenuti za sve, ne bi nešto, ne bi, ako da bi nešto pojela, ne bi ni razgovarala, tako to, poukla se u sebe. Ali mi razgovaramo sa njom, zovnemo na kamere, uključimo da razgovara djecom, budimo je. Prespavala za mila dan i noć, ona je prespavala dan, ali mi Janjuke dižemo uvijek tako, nađemo uvijek nešto, neki grickalica, tako da je otmimo toga spavanja i tako. Da, ipak nije, moraš, nije dakle, ni čudo za to. Ne žalim je kad izađem u bašću pa joj ovaj, stavim zdjelicu i nagulim voća. Kad uniđem, eto nekako mi to me pogodi. Kad uniđem, a na to mi ništa nije jela. Eto mi onda bude mi žao. Noš. Ne mogu uvijek biti užnuke noš. Moram izaći malo nekad nešto uraditi. I ako neću je staviti u ruke, ona to neće ni pojesti. Tako to postalo jednostavno te možda ne joj zamrle. Malo i demencije, pretpostavljam ja i to. E, jeste baš tako. I to, a mene to nekako, tako sam nekva milostivna i osjetljiva, nekako me to pogađa sve, znaš. Sjetim se, hoće li mene imati kod djeca sva vani, znaš kako je to sve sad. Mi smo baš ostali u ovi stvari, mi smo sami ostali. Nima malo ove omladine koje je ostalo sad ovdje kod nas. Žalosno. Žalosno. I sjetiš se ti kuć, kome ću ja, sad ona ima mene, a kome ću ja, šta će biti s nama? Prođe ti to sve nekako, znaš. Mnoga tako, pitanja i briga, mogu reći. Djeca znaju za nju, hvala Allahu, baš svi smo složni, ima nas pet sestara. Svaka pomogne od Renije sebi, koliko su mogućnosti, pošto radi. Odvedu je sebi, malo me zamijenu, tako, sin i snaha su u Sloveniji, isto radi, tako, bome ne mogu oni sad napustiti posao, doći, čuvati majku. Razumijem. Mi smo tu. Ali pomognu oni na način koji mogu pomoći, oni pomognu. Ali to smo mi i tako. Najviše sam ja sam obavezna za sve lijekove i... I najviše poznaješ, pelene što bi se rekao, njene potrebe. To sve, da. I znam je baš kako diše. Noš, ona kaže, oh, majka, nije dobro, malo se nahladila. Ja znam, majka, ako nešto naš ne paše ili ovako nešto, ona odmah ono, počne kao košljukati, naspava se po dan, onda ti ima taj nervozni kašalj i tako to. I mi onda tako to kararimo. Kako je njuzi najljepši. Gledamo da prouživa ovo preostalog života, baš dosad nije, dok je nas podigla šestero.
I dok je svima ruho, tad se ruho tu kuplo, vezle kilime. Ja sam, sestre mi smo vezle sa njom, pa se tu prodavalo, tad se to radilo. I dok je nas tako podigla, kući se pravila, uzeo od prvo jurti gore, onaj, znaš ti Hasane, dobro kako je to bilo, od onoga Rešida Ažigovića. Pa, isto krenika i ja od nule, isto i babo i mama. Ja nejačka, sve, tako, pa mi došao ovde, isto sve, krenuo Sve od iz ništa. početka. Ma znaš te, ovako, kad sam došla nama, pokajala sam se, ali sam posle i opet bila, posle mi je bilo, ma reko, trebala sam još ranije se udjeti da skućim se, bar sebi. Nakon, kućila sam i opet i ostavila. Ovako, kućiš sebi, ba da, ne, tako Završila da. si jednu misiju, hajmo sad drugu. Da, jeste, jeste, baš tako. A šta ti je reći život? Takav ti je život, ide, ali prođe insan i čvršći od kamana, prođeš sve, doživiš sve, ali najbitnije da si pošten i da moraš dignuti glavi, poštenje, poštenje, Da, rekla si nam, razumijevanje, da. bolje što je babo bio takav, evo, Jeste, vjerujem, jeste, jeste, sad je sve bolje. drugačije. Ma sad je sve drugačije, tad je u ta vremena su ta takva bila. Takva bila i da se moralo biti strogo. Stvarno se moralo biti strogo. To se išlo i po bunarima, išlo se po kulima, komša očima i... Sad cura, ona su više, što ja znam, smeni je nekako i telefone i tako to sve vidi. Mi nismo Janice znala samo rado, klagije se fat, motike se fat, srpa. I mi nismo znali ni za što. Kako ja udala se, ja nisam znala da je ništa. Da sam se udala tu, tek posle ljubav naišla, Bog mi dao. Tako. Tako da je to. Posle ljubav, Pa da su tako se to. svi problemi riješili. Pa da, kad sam ja onda ti kazala sama sebe, izdržat Sva dok ćeš. si ti bila svjesna da si ti udala prije Da, svega, da. bila si mlada. Pa ti, eto sam ja bila, što sam ja. Nisam ni svjesna bila da se udajem tako, ali izdržat ćeš sebe i Reci mi, izdržala sam. kako je Nana reagovala kad se udala? Oh, još sam ja njima naručila svatove. Tako, hoću ja se ukrist, one saznale tako. Veli, babo, šta će biti ako ja ne dam? Rekao, ako ti ne daš noćas, ja ću ti sutra navečer. Ja ću, jo sam nanijetla, I to ići, je to. gotovo, to je tu. Tako. Ja sam mislila tako u sebi, kazanti njega, pošto mi je najstarija bila, tako, Uvijek si, trebalo se malo prije roditi. pomenuo smo breme Da, na leđima, pa. da, da. O, bome sam ja onda tek imala breme, tek onda sam imala breme, ali izdržala Dobro, se i neka im danas se. niko ne shvati pogrešno, Da. ne kaješ se ti, mislim, Ne, nego ne, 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 pričaš daj onako Bože, kako je ne. bilo i Samo što si ti kad, u tom da. momentu razmišljao i kako si razmišljao. Tad sam ja Pa ja. tako razmišljala, nisam ja ni razmišljala tad u tome, de, Bože Plus moj. mlada, plus... Mlada, da, tako, Aj. baš mlado bilo. Ali kad sam ja vidjela kako je moj zutio fin prema meni, kako je on baš duša od insana i kako me pazi i čuva me. Ma ko ja, meni nije bilo žao onda ništa, ništa, ja moram kućiti, ništa, ja moram Sve onda lakše ništa i posle. ostali što sa strane podgurkavaju, ja sam to sve izdržala. Tako, baš hvala dragom Allahu, bude svak živ i zdrav, a i on sa mnom, što se Amin. tiče njega, nikad se nisam kajala, ni bi šta mijenjala u životu. Opet bi prešla u oko što I jestem, da te vrate neko na početak, da me opet bi vrati na isto. početak, malo bi nešto izbasla da se ne Dobro. repetim, ali bi što se tiče muževe strane, uglavnom to je sve u redu. Šta ti je reći životna škola? Da, životna škola, ali je trebalo proći tu životnu školu da ti dođeš do uživanja. Eto, Bravo. to je sve trebalo proći. Ali Evo. hvala dragom Allahu, eto, prošli smo sve i sad smo, elhamdulillah, zadovoljna sa svačim. I djecom i mužem, što je najbitnije, tako da se mi između se složimo i Lijepo tako. vam je, zaista, kuća vam je prelijepa, unutra neću ni da komentarišem, zaista je prelijepo i vjerujem da je tu trebalo i vremena da se to sve lijepo i Trebalo je, da, dotjera i vremena. sredi. Da, mi smo iz ništa krenuli i pravili smo onako kako smo mogli, bez jednog kredita. Radio on tamo, ja sam radila vamo, iz ručnih radova, hrana, pilće. Čak je u mene otac dolazio iz Ponjevića raditi, nemoj plaćati radnika, ja ću. Ja
za njim punim fuge da ne plaćamo radnika, tako to sve. Ja sam se naučila bila izideti i svašta sam ti ja sine radila. Šta ti reći kad nužda zakon promijeni? Oni se umore, spavaju i muž mi sin, sadle ploču gore. Meni tako drago što smo digli još jedan sprat što se kuća proširila. Ja ne mogu ni spavati od dragosti, imam tri ture pilića hranim, pilće na rožanje, rodnicima radimo, tako. Ali se sve milo, sve mi se, nisam se nikako ni umarala, tako mi je bilo drago, gdje ću se skućiti da imam nešto, da ima to moje dijete, da ima to svoje. Ko što i svi razmišljamo. Da, svi, eto, da živiš za djecu, da nešto imaš za tu svoju djecu, da. I da se jednostavno ne stidiš kad se ko pomoli i kad tako su i naši kazivali stari, tako. Tako, eto, hvala Allah, sve smo sad smo došli. Urediti sve, samo da to uživamo. Da uživamo, da odemo, da prođemo. Sad ste sve tako, smirili sve, i to je to. Sve smirili smo, evo. Toliko smo eto bili složni u tome braku, da i moja mati ima gdje biti. Oni poštivaju moju matir kao svoju matir. I tako da nikakvi problema što se tiče toga nema. On nadviri se na nju i pripazi i opomene da ustane, da nešto pojede. I tako baš da... Da sam prezadovoljna, da. Da, to je član familije, jednostavno tako to prihvatiti, da to tako mora biti. I kod ovih drugih sestara kad ode, oni isto svi tako, ti je zetovi, ona i sama kaže, majka kaže kako ono ide. Ma ja da sam sinova ovako pet rodila, ne bi mi bili ko zetovi. Mašala, Nano, mašala. Eto, tako ona uvijek kaže. Hvališ zetove, čujem, evo sad. Da bidu živi, zdravi, svi skupa i ja sa njima. Amin, Nano. Tako. Lijepo je to, Nano, tako i čuti, vidit, Boga mi. Bome da. Aferin. Da, ima jednoga sina, mi kažemo njuzi, reko, majka, koga se poželila najviše? A znate koga sam... Vi ste svi na jednu stranu, on je sam na jednu. Znaš, nema nek njega jednoga, znaš. Znači, dobro te, Nano, slušaju zetovi. Dobro. Mašala. Jesi, Boga mi, ja šta gost treba, oni uskoče, pomognu mi, zamijenu me i u bolnicu kad treba. Zovu, odu i zanalaze, dođu u kući kad treba, dođe kućna ta njega i tako sve. A ja onda pome. Što treba, ostalo likove i te pelene i tako to sve, ona ovako izgleda, ali ne zna žena, već 12 godina kako misli sa njom, kako je taj slučaj. Ali dobro, hvala Allah, ona mora se naći svojom rukom, može izaći do WC-a zakasnije, ali što je najbitnije, opomenemo i meni je najbitnije da ona pokretna, da je ne moram dizeti, pošto sam ja kičmu operirala. I uvijek kad god ležem, kažem Bože dragi, održi mi je na nogama, samo da je ne moram dizeti, da mi ne pane na ruke. Ako pane na ruke, onda nije baš dobro, ne bi bilo za mene, onda ne znam, ne mogu to zamisliti kud bi je morala, a nešto bi morala. Jer ove sestre rade, jer tu baš treba 24 sata da se pazi. Ja. Tako. Evo ovako da... Pošto smo evo pri kraju emisije, da nam samo još kažeš, evo, pošto će ugledati cijeli svijet, kako sad, na koji način te kupci mogu pronaći, kako glasi na društvenim mrežama ili eventualno, evo, koji pute? Pa Civića Sibe, imam svoj profil na društvenim mrežama, a broj telefona 061-440-643. Tako, ali ja to prodam i kod kuće i bez iz društvenih mreža. Pa, tako, ali eto, dobro je to. Dobro je to. Biće, pretpostavljam da će biti upita, pa evo. Da. Mogu ti se obratiti. Eto, ja imam želju tako to raditi i iz toga sebi otišla sam, eto, hvala Allah. Eto, već sam pomnjela da sam išla i na umru i sad me još više želje uče da odem i na hađak, Bog da na fake. A ovako na ove moje ručice, ja bi to rada izoti svoji ručica, ako Bog da na fake, pa vidit ćemo. Bože, svakom pa imenu. Amin. I tako, hvala ti puno za ovu. Hvala vama da ste nam živi i zdravi, što ste došli posjeti nas i u našu krajinu. I želim da poselam im sve gledaoce i da...
Poželim im u Barek Ramazan, Dane i Bajrem da dočekamo u zdravlju, veselju i da nam dođete opet. Kad završimo ovo udruženje Sehara Donja Koprivna, renovira se kuća, e onda ćete biti pozvani kod nas da dođete kao gosti, ako Bog da vas ugostimo sa Hasanom, ako Bog da budemo živi zdravi jer radovi su pri kraju. Da. Evo ovim možemo već da ozvaničimo našu buduću saradnju. Ako Bog da. Sa ovim, ako Bog da, ovaj, ja sam zamjenik društva, Ibrahim Omerčević je predsjednik. Osto to smo udruženje pokrenuli, bilo je udruženje od 2016. I djeca su se poudala, malo se to rastulo i sad smo mi to aktivirali da imamo mi lično svoje u Donjoj Koprivni. I tako da smo mi to pokrenuli, Ibrahim onda je rekao taj Merčević, on je i tad bio predsjednik društva, da bi mi pomogao da se to pokrene. Ja sam onda rekla, ako si ti za to i da vi meni pomognete, mi sam zajednica i ja sam. Da održimo tu tradiciju. Da. I pošto nam je ostala ta grupa starija, stari običaj, tako da smo mi to pokrenuli. Hvala mjesnoj zajednici našoj, predsjedniku Vehbiju Merčeviću, ovaj, predsjedniku Ibrahimu Merčeviću, isto koji je da se to pokrene. Oni rade od svojim trošku i on ulaže u svom novcu za tu kuću, da bili smo od mjesne zajednice kuću za naše udruženje. I on radi u svom trošku da mi imamo to svoje. Svaka čast. Tako i muž moj pomaže mu u radovima, a što se tiče novčana, on ulaže sve svoje. I on zalaže sve. Okay. Tako. Hvala ti još jednom i evo, pozdravljamo i selamimo naše drage gledaoce. Želim da poselamim, rekla sam još jednom, sve gledaoce ti radio tata Brada. Ovaj, eto, hvala vam svima i tako na pa ako Bog da vidimo opet ako Bog da, ako Bog da. Prelijepe šami, evo ovako ćemo odmah kada završiti. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.